Mene si 52 utroš. Foto da reci da li bi bila? Znači vi... Informaciju koju smo dobili od komandira vodova, komanda bataljona je od nas zahtevala da joj izvestimo koordinate. Ujedno smo izvestili komandu bataljona da na dodeljenom pravcu nema uočenih pokreta neprijatelja, tako da u narednih 5 km... Ovo vam je. Gospodin Gjeda, to je operativno naređenje... Utrošak UBS. UBS 60%. 60%. Treći strelački vod. Foto 2, 4, 5, 5. Dostavljen je novinski članak. Užice 242, ovde aspekt, daj mi podatke o... Zdravo. Zdravo, gospodine Gerdan. Zdravo, oficiri. Kako ste, oficiri? Mi smo još u toku planiranja operacije bili svesni toga. Ustavili smo kontaktu sa snagama MUP-a i preduzimamo mere da se neprekidno vrši kontrola teritorije što se tiče tog dela. Znači, fokusirajte se samo da poruka bude jasna, kraća i da vi svojom celom pojavom iza toga stoji. Oficir Vojske Srbije je čovek kome se veruje, čovek koji ima integritet. I on mora da bude računa o tome da sve što kaže bude uverljivo. Što se tiče toga, ja bih ako može... Ja o tome nemam informaciju, ali ja ću izdati naređenje ljudima da svi takvi slučajevi budu beleženi, da se ispita i da ljudima šteta bude nadoknađena, jer mi znamo da su to mirni ljudi. Sve je stvar vežbanja. I dobro je ovo organizovano i zadovoljan sam sa ovim. Imate šta je čuti, dobre su analize, dobre su usmerenja. Ovo treba prenositi na mlađe ljude koje god u prilici da izađe i saopšti nešto u javnosti. Tu treba biti vešt, apsolutno, i evo, mislim da veoma lepo objašnjava. Mislim da je to odličan način, na to sam ja glasan da to ocenim. Jeste sigurno, hvala vam. Pratim, znači, nije jednostavno i veštine su potrebne. One se razvijaju se, stiču se. I ovo jeste upravo jedan način sticanja veštine komunikacije, saopštavanja onoga što ti hoćeš da kažeš.